A Jadranka koja će otvara ovakvi temi, neka ne zaborava rčka u Nikola Mladenov koji ne je živ čovjek. Znači, fokus koja go pravila Nikola Mladenov, ja sam mu pomagao. Ne smo go pravili zajedno, vidjeti on go pravil sam. Znači, ja isto tako znam, završkite, pripravljanje na fokus su cilje, su izvjesni direktori na Makedonska banka, potom direktori u drugi banki, kaj Trifun i tako natamo, koji zdravog ima finansirano fokus i tako je kupena placot i barakata u Kozlje, kaj koji svega kućata je na Nikola Mladenov. Tako da, neka ne otvara temi kao što se najslabi. Ne, ja, nije sme tamo najjaki.